završenog fakulteta vratio u mesto Rudnik, mesto se zove Laz, gde ima više životinja koje tako dobro sarađuju, bolje nego neki ljudi ili neka porodica. Neverovatno je koliko ga vole. Tu su konj, i magare, i mačke, i pas. Vratio se svojim korenima i živi u miru i blagostanju. Eto rešenja za neke od nas koji ne znamo kako ćemo sutra na posao. Mica je tu da me oplemeni. Kaže, konji oplemeni. Znači, ona je zato. Ona služi kao ukras. Ona, što bi rekli drugi, šteta, ne radi ništa. Radi, šepuri se, hoda, ide, pravi mi društvo. Pravi mi tu neke sitne problemčiće, rastura seno. Uči me da budem trpeljiv, uči me mnogo štošta, to je mnogima nerazumljivo, ali eto, znači da istrpim sve to. Inače, pravi mi društvo, kad nešto radim, ja ona, teram kolica, onda ona ide ispred mene, kad joj kažem stani, odmori, ona stane, istovarim ja ta kolica, Micu, ajde okreni se, idemo po druga da tovarimo, i ona ide sa mnom i to je to. Nabavio sam posle prve godine kako sam nju nabavio i sedlo, pa sam te godine i sledeće jahao, međutim napravio sam jednu veliku grešku. Što smo se sprijateljili, mnogo smo se sprijateljili, a ja ne volim prijatelje da jašem, i onda sad je niti jašem ništa, ima sedlo, imam sve. Ona tu stoji, kažu ljudi da su životinje neslovesna bića, ne razumeju, sve razumeju, sve shvatuju. A mi smo kao razumni, slovesni, a u stvari, zašto je ona tu? Vidiš, i ona mene uči mnogim stvarima. Vidiš, čim sam dosadan u priči, ona okreće se i ode. A vi ćete i dalje mene da slušate moje glupetanja, lupetanja i tako dalje. Ona ne, ona je otišla i... Djeco li? Dođi, ima da te upoznaju, Rike. Dođi, curo, mila. A, Mico... Ti si dosta, jeste. Jeće došla. Mice došla, jece došla. Sad ćemo da odemo da vidimo kozice. I svašta. Jece je tu neki poklon. Jeco, to je jedan moj prijatelj, komšija, koji, ona je bila još mala, pa je preko zime penzioner. Inače, on ima neki iskrsao posao u Beogradu, pa ja da nju sačuvam. I onda se ja tu čuvao nju i mi smo se tu zbližili. Kad je on trebao da je vrati, video je koja je to ljubav između nas i, da kažem, nije imao srce da je uzme, odnosno nije imao uslova prema tim uslovima koji vladaju ovde. Bio je zadovoljan s tim da ona isto ništa ne radi, da ona tu paradira, da je ona isto manekenka, da... I eto, to je to. Uglavnom su, stalno idu zajedno, idu u život, idu... nisu one zatvorene, imaju tu štalu, ali štala je otvorena i oni stalno mogu da uđu i da izađu. Onda neki put vratim se od koza, uveče nema, vidim, ne vidim.
Znači, šta se dešava? Dešava se što sad vi mlađi kažete otišle u život. Znači, ove su otišle u život, negde pasu i to je to. Uglavnom, zajedno su stalno i tako je za ova neki put i nešto juri, ali više se igraju. Nikad nije u smislu da bi jedna drugu povredila. Nego mora da se zna tu ko je jači, ipak ona ima 500 kg, on tu teško i do 200, ali ima više od 500. Vraća se od kole, to je interesantna mačka, krene ispred, krene mi u susret i jednostavno pada ispred mene na jedno metar, dva i okriće se na leđe i traži da je mazda. To je jedna od te generacije najveće mazda, a ima ih još, svaka generacija ima. Iđe ljudi bi da, ide, da, ide, da, ide, pokaži njima kako ti to to legne, skazi, pokaži, pokaži. Ajde, pokaži, kako mi ne, kako ti, pa, kako ti to, a, kako ti ispred mene legiš, kako legiš na leđa, ajde, ajde mi ne, ajde, šta si sad, šta si sad, u, ali se praviš važno pred društvom, ajde, ne, nešto, a inače, interesantno da mačke ne vole da legnu na leđa, ona jednostavno legne na leđa i sve četiri digne u vis i jednostavno traži da se mazi. Ja koliko puta nosim nešto radim i ostavim sve to, sagnem se da nju pomazim. U ljubavi su sa psima i sa kozama, i sa Mirkanom, i sa Jecom, svi smo ljubili.